Dobro, predlažem da počnemo sa večerašnjom sednicom. Hvala svim prisutnim članovima i zamenici članovima komisije. Ovo je 42. sednica u posebnom sastavu za narodne poslanike. Kvorum za večerašnju sednicu... Konstatujem da je prisutno 34 od 41 člana komisije. Za donošenje odluke je neophodno da za nju glasa najmanje 21 član. Glasaju član, odnosno u odsustvu člana njegov zamenik. Konstatujem da smo sednicu počeli u 21 čas i 4 minuta. Za ovu sednicu predlažem sledeći dnevni red, tačka 1, donošenje rešenja o imenovanju člana i zamenika člana Republičke izborne komisije u prošlom sastavu na predlog podnosioca izborne liste Ruski manjinski savez Milena Pavlović, Pavle Bihali Gavrin, Srpsko-ruski pokret, Srpsko-ruska partija Vukovi, pokret Grka Srbiza, tačka 2 razno, ko je za ovaj predloženi dnevni red, nekada podigne ruku. Zahvaljujem, konstatujem da smo utvrdili večerašnji dnevni red 42. sednice. Predlažem da pre prelaska na tačke dnevnog reda u materijalu dobili ste u mailu zapisnik sa 24. i 27. sednice, služba je pripremila, pa predlažem da pre prelaska na tačke dnevnog reda razmatranje usvojimo i zapisnike s ovih sednica. Imali neko primedbe na predloge zapisnika? Ako nema, predlažem da glasamo. Ko je za usvajanje zapisnika sa 24. sednice komisije od 13. marta 2022. godine? Hvala, konstatujem da smo usvojili zapisnik sa 24. sednice. Ko je za usvajanje zapisnika sa 27. sednice održane 14. marta 2022. godine? Hvala, konstatujem da smo usvojili ovaj zapisnik u predloženom tekstu. Prelazimo rad po tačkama dnevnog reda. Tačka 1, donošenje rešenja o imenovanju člana i zamenika člana komisije u prošlom sastavu, predlog podnosioca izborne liste Ruski manjinski savez Milena Pavlović, Pavle Bihali Gavrin. Kao što znate, Upravni sud je doneo presudu 21. marta kojim je proglašena ova izborna lista. Ovlašćeno lice je podnelo predlog za imenovanje člana i zamenika člana Republičke izborne komisije. Predlog je dozvoljen uredan blagovremen i podnet od ovlašćenog lica. Za člana se predlaže Aleksandra Ilić, odnosno zamenika člana Goran Milić, diplomirani pravnici iz Beograda. Otvaram raspravu po tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ako se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu. Na glasanje stavljam predlog rešenja o imenovanju člana i zamenika člana komisije u prošlom sastavu. Ko je za ovaj predlog? Protiv? Uzdržani? Dobro, konstatujem da smo rešenje doneli. Tačka 2 razno, da li se neko javlja za reč? Ako se niko ne javlja za reč, zaključujem ovu sednicu 21 čas i 7 minuta.